Ove subote od 19:30 minuta, odmah da najavim, dolazi izuzetno dobra ekipa Smederevske Palanke. Oni su trenutno na drugoj poziciji, imaju dva poraza, izgubili su u Aleksincu, gde smo mi izgubili, oni su izgubili ubedljivo, da kažem, izgubili su u zadnjem kolu od Radničku. Promenili su trenera, stručni štab su promenili, zato što ima jedan osnovni cilj, jedan jedini cilj, da kažem, ulazak u više rang takmičenja. Ovaj rang takmičenja je veoma nezgodan, što pokazuju zadnja dva, tri kola, i svako može da pobedi, tako da i mi imamo šanse, mi igramo dobro, podigli smo formu, kompletirali smo ekipu, da kažem, zadnje kolo. Ostaje nam samo ono da materializujemo, da uzmemo bodove, da kažem. Ove nedelje smo imali baš težak zadatak, da prvo da se oporavimo od onog teškog poraza u Aleksincu, gde smo zaslužili da pobedimo, i mi da smo pobedili, bilo bi sasvim zasluženo, kao što i Aleksinac posle dva produžetka. Bila baš teška utakmica i da kažem da smo se oporavili od toga. Drugi zadatak je bio da unapredimo našu igru, i treći zadatak je da skautiramo ekipu Smederevske Palanke. Ekipa Smederevske Palanke nije bio u pojedincima, zato što su dobro popunjeni na svim pozicijama, morali da nabrojim sve igrače. Pred godini su na playmakeru našim Nikolom Đorđevićem, koji se firmisao u Pirotu, i sada igra fenomenalno i dobro organizuje tu ekipu, tako da je jedan od zadataka njega zaustaviti. Pozvao bi publiku da dođu u što većem broju, da nas podrži kao u svakoj utakmici. Na ovoj utakmici svojevrsna i nagradna igra postoji, kako ste vi već to najavili, da pobednik, odnosno svako ko kupi kartu, učestvuje u nagradnoj igri, a na poluvremenu bit će izvučen televizor, da je kao neka zahvalnost igrača, stručnog štaba i celog kluba za sve ove godine koje publika dolazi, bude nam uvek šest igrač. I samo da kažem još i to, kako je zdravstveno stanje igrača? Zdravstveno stanje je dobro, znači bit ću svi u sastavu, kažem, četvrtak je, ne daj Bože ako se ne desi nešto, ali kažem, spremni smo svi za ovu derbi utakmicu i pozvali publiku ponovo da budu.